Sa aspekta psihofizičkog zdravlja, svako bavljenje fizičkom aktivnošću je korisno. Ono što posebno izdvaja baš aikido, pored nesumnjivog unapređenja psihofizičkih sposobnosti, jeste isticanje znanja iz oblasti samoodbrane, što je opet u vezi sa povećanjem samopouzdanja i samopoštovanja. Sportsko udruženje Centar za razvoj aikidoa Vrnjačka Banja okuplja poklonike ove moderne japanske veštine u našem mestu. Prvi čovek vrnjačkog aikidoa je Nebojša Alimpić, a on naglašava da se treniranjem aikidoa uči odbrana od drugih, ali i drugih od sebe, a pre svega uče se da budu što bolje ljudi. Relativno je popularan u svetu, ono što njega izdvaja od drugih veština, što do sad nije imao taj takmičarski karakter, tako da nije imao priliku da priuče vežbače koji žele i da u takmičenju pokažu svoje znanje i da u tom smislu privuče i sponzore i neku veću gledanost. Mi smo, sad bih iskoristio priliku da pomenem da smo od prošle godine članovi Shodokan Aikido federacije sa sedištem u Osaki, Japanu, i da smo njihovi promoteri za Srbiju i za region, i to je upravo ono što razlikuje taj stil od drugih, gde on uvodi takmičenja, gde vi možete praktično da proverite da li one tehnike koje ste vežbali u Aikidou kao veštini funkcionišu i rade u nekoj realnoj situaciji. Znači, bilo to odbrana od noža, bilo od jednog protivnika, više protivnika, tako da polako ulazimo u taj svet borbi i nadam se da ćemo mi moći da ga popularizujemo i u svetu sporta, kroz takmičenja. Kada inače želite da pojasnite nekome sa strane šta je aikido ili zašto aikido, zašto bi neko trebao da vam se pridruži ili da vam pošalje svoje dete, da vam poveri, šta kažete? Zašto aikido? Počeo od naziva, on u svom nazivu nema pomena od reči borbe. Aikido u prevodu znači put harmonije duha i zamišljeno upravo kao to, kao sredstvo koje ojačava duh, koje smiruje čoveka, fizički održava njegovu vitalnost, uvodi neki zdrav život, ventil je za sve ono negativno što nas u životu snalazi i mlađim ljudima pruža neki zdrav razvoj i zdravo usmeravanje u životu od nasilja, ne ka nasilju. Da li ovaj sport i koje granice priznaje i poznaje? Ovde najmlađa članica ima 6 godina, je li to neka donja granica, kolika je gornja ili kada nismo zakasnili da vam se pridružimo? Prilagođen je svakom uzrastu, obzirom da kod nas je tek u povoju, mi radimo samo sa školskom decom. Dosta je zahtevnije za mlađu decu, treba njima održati pažnju, njima je kraći trening, drugačiji je pristup, mora pojedinačna pažnja, već kad su oni školskog uzrasta, oni već razumeju makar osnovne pojmove, šta je disciplina, šta je mir na času, kroz obrazovanje se uvode i neke osnovne smernice u životu, tako da i nama je lakše posle da ih učimo o našoj disciplini. A gornje granice, najstariji vežbač je bio 67. godište, tako da nema, može svaka da vežba. Možda nije lepo prozivati po imenice, ali ko su perjanice vaše ovde u Vrnjačkoj Banji? Ne bih da pomenem pa da se neko naljuti na mene, ali recimo naše mezimče je Polina Boriskina, ona je devojčica iz Rusije, skoro je počela kod nas da vežba, najmlađe, tako da je čuvam i recimo Uglješa Žarađanin, njih dvoje su onako par i neka budućnost našeg kluba. Ono što je vrnjački aikido ovih dana dovelo u žižu interesovanja jeste upravo održano međunarodno takmičenje u svim borilačkim veštinama 12. kraljevački pobednik, na kome su Vrnčani ostvarili sjajan uspeh. U Kraljevu se redovno organizuje, tradicionalno svake godine kraljevački pobednik, to je međunarodno takmičenje u svim borilačkim veštinama. Mi smo učestvovali kao martial arts tim u demonstracijama. Bilo je 590 takmičara i 65 klubova i 7 zemalja. Kada osvojili smo 3. mesto. Ja sam zadovoljan sa tim mestom zato što smo išli od najnižeg pojasa od vežbača koje ste pomenuli prema 6 godina pa do najstarijih. Demonstrirali smo veštinu na svim pojasevima i eto, dobili smo zasluženo 3. mesto. Čestitke na tome, inače koliko ste zastupljeni na nebu Srbije, koliko su ta neka vaša takmičenja česta, koliko možete da držite korak jer i vremena su takva da treba se izboriti sa finansijama i stići, pored toga što naravno treba biti fizički spreman, treba se i sa tom nekom drugom stranom izboriti. Za sad imamo podršku opštine u vidu subvencionisanih termina u sportskoj sali i hvala im na tome.
ne idemo van Srbije, takmičimo se u Srbiji, međutim sad pomenuo sam malo pre Shodokan Aikido federaciju, planiramo sa njima da proširimo to na Evropu. Dosta su zadovoljni onim što mi prikazujemo ovde. Njihov majstor Tetsuro Nairojama 9. dan je pozvao čak nas u Japan da odemo kod njih u posetu. Ja se nadam da ćemo moći, ako ne ove godine, onda iduće godine da uvrstimo to u naš plan aktivnosti i da vidimo kako to izgleda na izvoru kad se vežba u Japanu. Zainteresovani mogu da im se priključe kad god to požele jer je upis otvoren cele godine. Polaganja se organizuju kvartalno, a treninzi su ponedeljkom, sredom i petkom u Vrnjačkoj sportskoj hali.